sad, Stefane, možeš da uđeš. Ajde, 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 slobodno, šta si si sad stisao? Dragane, namestimo u ove... Jesi ceo, reci mi. Ceo. Ceo. Samo što... Posle svih onih udesa. Ceo i evo, ženimo ga gore. Opa. To. Da, dotle došli. U to ime da zapevamo nešto. Puštaj mu to da čuje. Jedni ženi, ili tako? Da. Ajde. Dao sam joj svoju sliku jer nema dok ništa drugo. I napisah ove reči jednoj ženi za sećanje dugo. Bravo. Ne, ne, ima par stvari dikcijski, ali to je, bre, on dobro može da otvara usta. Ne, odlično. Dečko ima tri udesa, bre, u par meseci, vilicu lomio i... Da, vilicu polomio. Stefane, kad su ti skinuli one? Juče. Juče je skinuo, on nije ništa ni vežbao. Sećanje, samo ćeš da mu ispraviš, dikcijski to nije dobro. Ima tu još malo, i u strofi ima. Ti pod hitno moraš da dođeš, viš šta ti radiš dok radiš. Ti ovako radiš, gledaj tebi ruka. Ona ovako sedi ovako, sve vreme ovako, on ne znam gde će se zavog. Harmonikaš. Pa dobro, ali on čeka kad će da prođe pesma, ja sam završio, završio sam, aj ćao. Znaš, ide, ide. Ne može tako. A ima tamo nešto se interesantno dešava? Ima, ženi se. Ženi mora. Gde je mlada? Mlada. Odbegla mlada. Prvo moraš tekst da naučiš. Znaš, ono osnovna stvar je da naučiš tekst, da znaš o čemu pevaš. O čemu se radi u ovoj pesmi? Na čemu se radi u pesmi? O nekoj devojci koja... O nekoj devojci koja se pojavila nije otkrila, tako? On se iskida od smeha što je žena svratila u njegov život i to je... On trče od smeha, znači njemu zanimljivo. I? Jao, Bože, blago si ga njegov. Dala mi je sliku, nije imala ništa drugo, je li tako? Ti si njoj dao, prijatelj. Ja, dala mi se. Ti si njoj dao sliku. On se sve, on se znači zacenio se. Ti treba da pevaš 3 metara somote. Da, to. Tako je, to ti treba da pevaš, a ne dala mi sliku, pa nije on tebi dala, ti si njoj dao sliku. I otišla iste noći ta neznana lepotica. Ljubila me kao niko, pamtim njeno milovanje. Ajmo sad opet na... Šta ti je radila? Ljubila me kao niko. Ljubila. Pa je te golicala po tabanima ili te ljubila? Ljubila me, ljubila. Idemo, Stefane, malo. Ljubila me i patiš. Jer te ljubila kao nikad od tada i ti patiš, brate. Prvo je što ona tebe nije ljubila. I što ti ne patiš. Da je ona tebe izljubila kako treba, ti bi umro sada ovde. Ona je golicala po tabanima. Dobro. Dobro, pusti. Sad ne znamo gde smo. Ljubila me kao niko, pamtim njeno milovanje. Na rastanku tražila je nešto moje za sećanje. Dao sam joj isto. Pazi, ja mrtav odmijel se čovjek smeje u minutu. Ima jedna pesma koju u takvom raspoloženju možeš da pevaš majke. Divanje, Kićen i Srem. Dobro, daj da mi o koja je brza pesma. Aj pusti malo da ki izađe iz ove pesme. Ovo je brza. Učiteljica, ovo je brza. Ja ne mogu pevat s vama, oči su mi u suzama, ja sam ostavljen. Ma dobro je to, on peva odlično. Samo opet nema emocije. Znaš, opet nemaš emocije, samo hladno pevaš. Ajmo še da. To je sve odlačno. Ajde, probaj opet to. Gde je ostavljeno? On očigodno nikad ne ostaviš. Nije, ajde naši me. Ni zna da pati, ni zna ništa. Kaži mi, daj još neku lagaj, da čujem još neku. Ova je dobra, mislim, ne mogu da kažem. Idemo. Dao bih to, majstore. Ovo malo života, što će mi proći u čeži za tobom. Dao bih ovo malo života, bar na trenutak da sam sa tobom.
kom si nešto rekao da treba da ispravi? Sreće. A sreće. Ne, ovo je meni super. Egzibicije to. Ovo je meni super. Samo, znači, samo se uživi i živi, nemoj da cupkaš ovde, da butine ovaj, poklapaš, nego... Bolje, bolje da povrenje ruke pa da ih drži ovako, a da uvijelica ostala da daš ovako. Ej, super, da pišemo ovo. Super. Pišemo ovo, Stefan. Dao bih ovo malo života. I znaš zašto on ovo dobro peva? Zašto? Zato što on stvarno pamti detinjstvo, jer to je malo pre bilo. Njegovo trenutno stanje. Da, da, da. Doviđenja, Stefane. Prijatno se, najbolje. Ako se oženiš, javi nam. Pa neću se ženim bez vas. Benjamine! Dobar dan, dobar dan. Dobar dan, Benjamine. Odakle nam ti sad? Iz Kopra? Iz Kopra, iz Kopra. Pa, dobro došao. Dobro došao. Pozdrav svima. Kako ti se dopada ovdje kod nas? Tek si pristigao, tek si ušao, ali vidiš da je ovako jedna je lepa atmosfera, radna. Meni je baš domaćinski, familijarno. Ili imamo neka estetska kirurgija ili šta nešto? Imamo, što? Pa nešto mi je uši ove moje glembave od rođenja. Pa reka... neće se pa vidi, ti si lep momak, mlad, tebi ne treba mnogo ništa estetski. Možda malo Stevane, šta ćemo s frizurom da radimo? Lepa moja frizura. Malo sam, eventualno malo da se skrata uši. Pa dobro, on se sad uši. Rekli smo za lepit ćemo uši. Ma ništa, ne idemo invazivno, samo ćemo mi to da prilepimo i ti si mnogo lep momak i tebi ništa ne treba. Ajde, tako te Bog stvorio, takav ćeš da budeš. Ajde. Mi se malo šalimo. Ali da, opusti se. Opusti gore. Benjamine, kuće od stara, daj vadi taj USB, ajde. Imam ih više, ali one za drugi krug su dobro, u mapi drugi krug. Ajde da čujem tog Osmana da vidim kako ćeš tu da... Baš me interesuje. Al sve mi je jedno, zbog tebe sve jedno umrijeću. Mnogo si ti veseo, dečkić, da bi ti pevao. Da bi patio. Ti crčao sveka što je ona meni... otišla i... Ali ko je vidi... Šiš? I super što je otišao. Ali čekaj, meni ovo uopšte nije. On dobro dečko peva. Daj malo da probam lepo peva, malo dikcija, ali emotivno mu ne verujem ništa. Treba ići u falsetu. I kad postane sve opet pepeo, istina do kosti zaboli, kada shvatiš koliko si je voleo, istina do kosti z... Šta bi? Ajmo vržu da vidimo. Pa ček da vidim da čujem pesmu. Ma nema pojma. Ma čekaj da čujem pesmu, čoveče. Pa znači ček. Znači mu mnogo ne odgovor. Pa nije, sad peva falset. Što pevaš falset? Zato što ide na početku falset. Tako ide pesma na početku falset. Pusti. Kada nešto od ničeg napraviš i kad postane sve opet pepeo, istina do kosti zaboli, kada shvatiš koliko si je voleo. Istina do kosti zaboli, kada shvatiš šta si sve izgubio. Ja sve čujem baju, u svakoj pesmi čujem baju. Kako da pobegnemo makar u jednoj pesmi od baje? Šta još pevaš, a da ne liči na baju? Pa, vidimo gde možemo još da te provučemo. Pa ono, recimo, što sam pjevao na suho, znači Nervozni poštar. Ajde vidimo Nervozni poštar. Ej, Bosna, Bosna, Rosna, on je ponos tvoj. Šeher, šeher, Sarajevo, slatki dom je moj. Vidi, ovo je tvoj fazon. Ma, ovo je super meni, nego pazi, ovdje imamo, ovdje dolazimo do onoga, sedi. Tako je. Ovdje dolazimo do onoga što je tebi ključni problem, to je disanje. To što si ti nizak, nisi nizak jer ne čuješ, nisi nizak jer te glas ne sluša, nego si nizak, nemaš vazduha. Znaš, ti uzmeš vazduh na početku refrena i pevaš dok ne izdahneš. Da, to je moja pa to je, pa vidim. I na te morat ćemo to da rešimo i to je lako, nije to baš tako, komplikovano da se reši, rešit ćemo to. Ja bi sad bavio. Ajde baju, dobro, ajde baju, dobro. Ćemo baju? Može, može. Daj bre. Ajde baju, dobro.
vidi, vidi ko je došao. Moja ljubav mila. Izabrat ćemo i lagano odbaje, aj biš gore.